Iskustva pokazuju da su najbolji efekti u upravljanju bezbednosti saobraćaja i smanjivanju saobraćajnih nezgoda i njihovih posledica postignuti u onim lokalnim zajednicama koje su kvalitetno pratile stanje bezbednosti saobraćaja. U tom smislu, grad Valjevo je pokrenuo proceduru izrade strategije bezbednosti saobraćaja grada Valjeva za period 2016-2020 i predloga akcionog plana za sprovođenje strategije. Istraživanje sprovode profesori saobraćajnog fakulteta iz Beograda koji su u Valjevu predstavili prvu fazu studije. Očekivanja od ovog dokumenta su izuzetno velika. Naime, u okviru tog dokumenta i tog istraživanja neophodno je detaljno analizirati stanje bezbednosti saobraćaja u Valjevu, prepoznati ključne probleme bezbednosti saobraćaja u Valjevu, usaglasiti širu javnost, a posebno sve institucije oko toga šta će biti ciljevi bezbednosti saobraćaja u Valjevu. I kada to usaglasimo, definisati prioritetne pravce delovanja. To će otprilike biti strategija. Do danas Saobraćajni fakultet je analizirao stanje bezbednosti saobraćaja, analizirao indikatore bezbednosti saobraćaja i stavove o rizicima u saobraćaju. Danas smo htjeli to da predstavimo široj javnosti, odnosno jednom koordinacionom timu koji je formirao gradonačelnik, a zadatak koordinacionog tima jeste, s jedne strane, da prati šta mi radimo i da nas usmjerava, da koordinira sve aktivnosti na izradi strategije, a sutra da se bori da se što kvalitetnija strategija usvoji kao dokument, kao zvaničan politički dokument grada Valjeva i naravno najvažniji zadatak da obezbedi implementaciju strategije. Profesor Lipovac navodi da su na osnovu dosadašnje analize prepoznali nekoliko ključnih problema, a trenutno se, kako kaže, radi na definisanju kritičnih tačaka, odnosno opasnih deonica. Ono što do sad možemo reći da Valjevo ima problem sa bezbednošću pešaka, ima problem sa biciklima, pritom problem sa biciklima je dvojak. Sa jedne strane, budućnost, budući koncept mora biti da podstičemo biciklistički saobraćaj, pogotovo u centru grada. Ne bismo li uspeli da smanjimo broj motornih vozila, posebno vozila sa klasičnim motorima koji zagađuju centar grada. I da podstičemo pešačenja u gradu. Nažalost, postojeća ulična mreža nedovoljno podstiče i uvažava zahteve biciklista. Već zadnjih nekoliko godina imate i problem stradanja biciklista. Problem pešaka vam je posebno izražen na prilazima, na takozvanim duplim trakama i na nekoliko još lokacija koje su u vezi sa raskrsnicama. Ali ćemo o svim ovim pojedinačnim tačkama i deonicama razgovarati naravno sa ljudima i iz direkcije, iz Valjeva i saobraćajne policije koji znatno bolje poznaju ovu problematiku, pa ćemo u skladu sa tim i definisati neke naše preporuke. Mišljenja je da će Valjevo narednih godina imati problem sa parkiranjem automobila. Jedan od pravaca djelovanja hoće biti da uradite jednu vrlo značajnu i obimno istraživanje, onda studiju potreba za parkiranjem i načina kako rešiti njih. Jer će vam parkirana vozila u narednom periodu zagaditi ovaj lep grad. Niko danas nije željan da vidi toliko vozila u centru grada koja naprosto vam gutaju površinu, ne doprinose nekom ni kvalitetu života, pa čak mogu reći ni kvalitetu života tih koji misle da je važno da baš ovdje ispred skupštine parkiraju. Govoreći o izgradnji kružnih tokova, profesor Lipovac kaže da nakon što je počela njihova izgradnja, oni su decenijama služili da ulepšaju saobraćajnicu i deo grada gde se nalaze. Međutim, danas trend izgradnje kružnih raskrsnica je nešto malo drugačiji, zato ih zovemo moderne kružne raskrsnice ili savremene. A one u osnovi imaju koncept da unaprede bezbednost saobraćaja. Kružne raskrsnice i tekako doprinose unapređenju bezbednosti. Ja očekujem da će Valjevo u narednih, recimo, 10 godina izgraditi što mini kružnih raskrsnica u samom gradu, što na prilazima gradu, sigurno nekih 10 do 20 kružnih raskrsnica i one će nam s jedne strane i ukrasiti grad, svakako smanjiti broj nastradalih u saobraćajnim nezgodama, a vozači će se jako brzo navići. Prošle godine usvojena je nacionalna strategija o bezbednosti saobraćaja, a zakon o bezbednosti saobraćaja predviđa da sve lokalne samouprave donesu svoje strategije.